U novoj epizodi. Smiri se. Ti to... Pa pričala sa Nadom i rekla sam joj da je voliš. Prvo sam čula da je tvoja žena podnela zahtev za razvod braka. Zato što je neko poslao eksplicitne fotografije tvog golog tela. Po kome skače moja kuma, Sofija Šumarević. Kreten, nadrogirani. Kad je stigao si izdrogirao, nismo se razdvajali. Najnormalnije smo pričali kod kuće. Nismo ništa je pio, ja sam pio kafu, pio čaj. Ovde su ipak najvažnije Sofijine reakcije. Ili sudbine. Večeras u 21. Na prvoj.